Ćao, ja sam Jovana, danas je petak, a vi gledate Show Off. Smradu jedan, ološu jedan. Dođi da rešimo jednom s tobom ološu jedan, đubre jedno lažljivo. Pa kad Jovana Jeremić valjda stavi naočare, onda je to naučno-istraživački program. Poslanica SNS-a Staša Stojanović je na skupštinskom izlaganju pričala o turbokružnom toku. Nedavno smo pustili u saobraćaj prvi kružni turbo tok u Srbiji. Pre same raskrsnice, ali i u samom kružnom toku, signalizacijom je znači naznačeno kojom trakom se krećemo i do ulaska u kružni tok, kao i do izlaska iz njega, idemo tom trakom. To je zaista jedna velika i olakšavajuća okolnost, pogotovo za sve nove vozače, vozače početnike koji se itekako plaše ulaska u kružni tok. E sad, na ovo možete da reagujete na dva načina. Ili tako što ćete turbo da zapalite iz zemlje, ili ovako. Hvala vam, reč ima Đorđo Đorđić. Zahvaljujem, predsedava. Zahvaljujem. Vi ste još pod utiskom one priče o procentima. Ne, sad sam u kružnom toku. Trenutno ste u toku. Toku i u biciklovima, ja se izvinjam, zaista. Dobro, ni to nije loše za promenu. Poslanik Gavrilović izgubio svaki tok malo pre. Nastavite. Ja se vratim vreme. Pa nema me, mislim, neću ja, ali sam. Izvini. Ili što bi rekla poslanica SNS-a? Nama je cilj zaista da mi ne delimo Srbiju. Nama je cilj da svi budemo ujedinjeni. Ja zaista nemam apsolutno nikakvih problema niti protiv opozicije, niti protiv nekog ko drugačije misli. A za koga kažete da radi protiv države? Pa opozicije. Ali pazite, bit će zanimljivo kad Staša u septembru bude čitala sastav kako sam provela letnji raspust. Ili u januaru šta mi je doneo Vučić Bata, pardon, Božić Bata. A kad Staša nauči pisana slova, pa latinicu, ima da se zabavljamo. Kuma i ja kad vidimo bivšeg s novom ribom. Infostan i struja dok iz koverte gledaju kako naručujem kozmetiku online. Roditelji kad su čuli da je sestrin novi dečko vajar. Mala sirena i rak Sebastian kad su shvatili da princ ima švalerku. Moji bubrezi kad me vide da opet pravim kafu umesto čaja. A šta vi kažete? U ovoj godini ja želim da Deda Mraz meni ispuni sve želje. Želim da se udam za Putina. I izgleda da smo pronašli jednu stvar koju se predsednik Rusije zapravo plaši. Celu Srbiju pogodilo snažno nevreme, a evo i najteže posledice te razarajuće oluje. Bio je ovo kratak pregled događaja samo na Nova RS. Budite i sledećeg petka uz Show Off.